Spremamo se za izlazak, idemo na splav. Sinoć sam isto bila u izlasku, tako da sam mrtva, tako da moramo se unormaliti. Prvo, pranje kose. Oprala sam kosu, stavila argano ulje, sad ću malo da prosušim pa da upletem kikice. Evo su kikice, posle ću pustiti da mi bude talasasto. E sad, šta da obučem? Da li da obučem, ovo mi je nova, neka crna haljinica i tu se nešto, bukvalno ne mogu da vam pokažem kako izgleda. Vezuje se, ide ovako preko grudi i uska je, ali ne znam, ili ovo, gledajte. Ili ovu plavu suknju iz Berške koja je napred kratka i pozadije dugačka, meni je cool, iskreno jako lepa. I gore crni top isto iz Berške i vezuje se oko vrata, sad ćete vidite. Evo ova suknja izgleda ovako, meni je jako cool, šta znam. I ne znam, sad idem da se šminkam u live-u pa ćete poslije vidjeti kako sam se našminkala. I evo je šminka i frizura, na kraju pustila sam kikice i nešto drugo sam obukla, sad ćete vidite. Obukla sam ipak ovu haljinu što sam pokazala na početku i naprskaću ove neke šljokice, tako da se osijam, ne znam da se vidi, ali dobro. Stavljam parfem, duže mi je štikla nego ljubav tvoja. Može i načare. Obuvam ove štikle na platformu. Ljudi, pišite mi obavezno, ne znam da li da idem s ovim rukavicama, meni su jako cool. Još crna torbica i to je to, pičim na žurku. Obavezno kliknite plus i bacite like za još videa. Ljubim vas, ćao! Mua!